najveću pretnju po bezbednost ličnih podataka, već dugo čine društvene mreže, nove tehnologije i obrada podataka od strane veštačke inteligencije, smatra poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka Milan Marinović. On objašnjava da će tako biti i u budućnosti, ne samo kod nas, već svuda u svetu. Nadležna tela koja se bave zaštitom podataka o ličnosti u svim državama moraju da nađu neki zajednički odgovor, neko rešenje za to. Naravno, rešenje nije zaustavljanje točka civilizacije, nije sprečavanje digitalizacije i upotrebe veštačke inteligencije, ali neka vrsta kanalisanja i kontrole svakako. Besplatni sadržaj na internetu se možda zovu besplatni, ali nisu džabe. Ne dajemo novac za besplatne sadržaje, ali dajemo nešto što posle neko to unovči, a to su naši lični podaci. Prvo, nikad, gotovo nikad ne možemo skinuti neku aplikaciju ili nešto slično sa društvenih mreža, a da za to ne moramo da damo podatke. Ali, moj savjet građanima, ako već žele da iskoriste nešto, naruče neku robu, usluge, skinu neku aplikaciju, igricu, sve jedno, da provere. Pod jedan, lepo ste i u najavi emisije rekli politika privatnosti, da pročitaju politiku privatnosti koja mora da bude istaknuta, da vide koji se njihovi podaci se skupljaju, u koju svrhu, pa da uporede. Da li ti podaci odgovaraju svrsi? Ili se traži nešto više ili mnogo više od onoga što je potrebno da bi se ostvarila svrha obrade tih podataka u konkretnom slučaju? Vlada Srbije je donela prošle godine strategiju o zaštiti podataka do 2030. godine, a u planu je izrada akcionog plana. Marinović naglašava da je najvažnije da se izmeni i dopuni postojeći zakon o zaštiti podataka o ličnosti.